Sveta Celestija, Bog, haos, uništenje, Discord je došao da uništi sve što nam je drago. Ima samo jedna opcija, Spike. Moramo da nađemo elemente harmonije. Dobro, Debra. Oj, ne bodi me svojom slačicom. Potrušaj, da li si videla elemente harmonije? Ne mogu nigde da ih nađem. Naravno ne bi se čula čovjeku, ne ozem moju supu. Da li si ti videla Rainbow Dash? Puši ti mu kurac, nećeš grupa pedeka, swag. Znam, pitaću Rarity, donesi ovamo svoje debelo dupe i pomozi mi da nađem elemente harmonije. Razumije, draga, ali ja sam zauzeta, provodim vreme sa porodičom danas. U tvojoj porodici je preko 30 nelegalnih ljudi iz Meksike. Naravno, draga, kako misliš, komšije sve ove haljine? Oni gledaju moje postere, ja udaram kanđom. To je tako porodična tradicija. Ali ima jedna caka da ne mogu izaći. To izgleda nekako bezosjećajno rediti. Molim, svi znaju da Meksikanci nisu pravi ljudi. Gospođo Rarity, mene tako bude prstić od dugog šijenja stvari protiv moje volje. O, jadno dete, daj da mamica Rarity to pogledaj da ti to uredi. Ne treba zahvalnosti. Velikodušnost je moje drugo ime. Izgleda da idu teška vremena za Paku. Ja sam najlepše stvorenje u cijeloj Equestriji. Gledati na mene, to gledati u samo božanstvo. Gospođo Rarity, ja sam tako šetna. Drži, draga. Nećete me napokon pletiti, gospođo Rarity. Izvini, ali ja ništa ne razumem zbog tog akcenta. Moraš da znaš engleski ako hoćeš da živiš u ovoj zemlji. O, Fluttershy, mi smo u tebi šili malu haljinicu. Možda sad nećeš izgledati kao prijava skitnica. Oj, navozite moju supu. Da, to sam ja, najdarežljivija ponji u celom ponjevljavu. Revolution. Izvini, ali ja ne govorim na vašem strašno meni nerazumljivom jeziku. Revolution. Bojala sam se da to misliš. Ne pomom lico, ne pomom, velikodušnom lico. Na skolu od moja. Sad sam ja vas